Puno na ovako lepoj dobrodošlici. Mi smo učenici osnovne škole 14. oktobar iz Beograda iz Rakovice. U pitanju su dva odeljenja, odeljenje drugo 4 i treće 3. Mi smo došli ovde da se predstavimo jednom tačkom, plesnom da kažem. U pitanju je tačka Crno-beli svet. Sa tom tačkom smo nastupali na Rakovičkom međunarodnom karnevalu i prošle godine osvojili prvo mesto, tako da smo želeli da delić te atmosfere prikažemo i ovde. I prvi utisci su nam zaista veoma onako lepi, pozitivni, tako da deca su se baš radovala i mislim da će ovo biti dan za pamćenje. Za festival smo čuli preko pesnika Miroslava Kokošara, sa kojim sarađujemo već duži niz godina, i on nas je prosto uputio na ovako jednu lepu manifestaciju, pa smo onda sa Oliverom Radić stupili u kontakt, rekli otprilike šta je to što mi nudimo i što bismo mogli da, da predstavimo ovde, i onako ona nas je sa zadovoljstvom pozvala, pregledala to što smo spremili, tako da se onako baš radujemo dolasku i učestvovanju u festivalu. Evo, ja sam razgovarala sa vašom učiteljicom. Vi dolazite iz jedne beogradske škole. Kako izgleda vaša škola? Da, znamo. Kako izgleda vaša škola? Super. Pa velika je, bele boje, onako baš je prostrana, da, i kvalitetna. Ima stepenice na početku. Recite mi, kakvi ste učenici? Pa, odlični. Da, a vaša učiteljica? Najbolja u školi. Da, da. Super. Jel se vi nadate nekoj diplomi danas ovdje? Mi se nadamo medalji. To su oni imali šanu. Mi se nadamo medalji. O, super. A recite mi, što znači ovo Black White? Naš nastup je Black and White. Mi imamo tako crno-beli svet. Kako izgleda vaš taj nastup? Pa mi smo šahovske figure koje kao plešu, a na kraju imamo kao neko pomirenje. I tako to. Gledat ćemo vam se sad jedan pozdrav. Ćao! Ćao! Ko krilo laste, ko voli teći panonski grad, neka požuri s nama da raste. Ruka u ruku luci, greju i sjaje ko sunče krug. Pesme i stresme, teku ku zvuci, kreni u Bačku i budi nam drugu. Predlažem da počnemo, ko je za, neka vikne i sve snage, je! Znači, nismo dobro viknuli, nećemo još. Ajde, probamo jače, na primjer. Ja sam odlučio da mi lepo krenemo. Evo ovako, drugari.
10 godina sreće, 10 godina stvaralaštva, 10 godina vere u bolji svet. Raširite krila, drugarstvo kreće, počinje najlepši svet. Draga deco, dobar vam dan, dobro došli na rođendan. Naravno, uvek kada slavimo rođendan, mi imamo i rođendansku pesmu, ovo je jubilej, 10 godina, i ja predlažem da zajedno otpevamo onu čuvenu našu epsku pesmu "Danas nam je divan dan". Jel može? Idemo. Danas nam je divan dan, divan dan, našem festivalu rođen dan, živeo, živeo i sreća nam bija, živeo, živeo i sreća nam bio. Veliki aplauz! Sjajno je. E sada, znate šta je ovde novina? Recimo, jedan producent Zvezdica, on je ovde mlad dečko, napravio toliko hitova, ali uradio je nešto fenomenalno za ovaj naš festival. Drugari, on je napisao himnu "Panonski dečiji grad". Naravno, kao što sam rekao, kasne nam ta deca, ovde nam je već stigao Sergej Pajić, dakle, iz Banja Luke, tu je, ali ćemo sada mi ipak da čujemo himnu. Nemanja, da li je himna spremna? Jeste. Dakle, evo sada premijerno, Pajiću, bar ti dođi pored mene, bar ti dođi pored mene, ti si jedan od koautora ove pesme, pa ćemo ja i ti da se ljuljamo. Ja i ti ćemo da se ljuljamo, ako ništa drugo, ali ide himna da je premijerno, čujemo. Ajmo sada, Ćuskavac jedan, našim rukama svi zajedno, šaljemo jednu sliku celom Balkanu. Želim ja da vam se zahvalim u moje ime, evo ja sam posle 10 godina napokon prvi put došao, ali sam nekako duhom uvek uz vas, uvek sam tu da podržim ovako lepe stvari. Želim da se zahvalim, naravno nisam jedini krivac,
pokretač ove manifestacije kao i ove himne i tekstopisac himne je upravo gospodin Todin Nikoletić, tako da od njega sve počinje, eto ja sam samo tu da uradim ono što on kaže. I želim da se zahvalim deci iz moje škole pevanja Voice Stars Factory iz Beograda koji su otpevali ovu himnu. Ovde ste videli Ljiljanu Plavšić koju takođe možete da pratite u Pinkovim zvezdicama. Pored nje kasnije će nam se pridružiti još neki drugari kao što su Bojana Radovanović, Tomislav Božović, Rebeka Kodić i tako dalje. Takođe imat ćete priliku da čujete i Sergeja Pajića sa njegovom pesmom Anđeo, za koji smo autori takođe Tode Nikoletić i ja. Tako da, eto, želim da uživate dalje u programu i vidimo se. Hajde još jedno je za Nemanju našega! Je! Jedno veliko je za decu iz Slovenije! Je! Zatim, za decu iz Makedonije! Je! A imamo ih jako puno, deca iz Hrvatske! Je! Imamo decu iz Crne Gore, iz više gradova, ali najvažnije je da su došli iz Kotora. Jedno je! A zatim imamo i dece koje su nam stigla iz Mađarske. I na kraju domaćin Srbija. Markovdan slavi 10 leta. Lepi moji narode, dobrodošli sa svih strana sveta. Želim da vas pozdravim, da vam čestitam ovaj rečeno jednom teškom reći jubilej, a najlepšom našom ovu proslavu, ovo druženje. Želim da se provedete, danas je lep dan, obećali su nam ni kapi kiše. Želim da se provedete u ovom lepom prostoru, da pamtite ovo naše druženje i da vas pozdravim sa, ali morate odgovoriti sa, živeli sad vi! Sjajno, evo još jedne ličnosti koja je obeležila naše detinjstvo, ali boga mi i vaše, čovek koga smo obožavali zajedno u tandemu sa Minjom Subotom. On je veliki kompozitor, drugari, mnogo je uradio za decu i ove godine on će biti proglašen za počasnog građanina Panonije, odnosno Panonskog dečijeg grada. A sada veliko je za Jocu Adamova! Joco, nemoju drvo. Čuvajmo šumu. Imaj na umu. Evo me! Sve vas pozdravljam i da zajedno pozdravimo ovu manifestaciju koju je tako divno Todes osmislio sa 3 puta zdravo. Zdravo! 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 Deco, uživajte u današnjem danu, u druženju, u različitosti, u ljubavi. Ja sam video ovolike sendviče spremaju tamo gore, prosto nisam tako nešto ni video. Sve vam najbolje želi Čika Joca Adamov. Hvala Joco. E, ajde sada da vidimo, svake godine su sa nama bili, prvo ćemo sada da vidimo goste iz Šapca, zaista sjajni su umetnici i to je, dakle, hor Mladiša, dakle, da se pojave na scenu, a zatim će nama doći ovde hor Čuperak i naravno orkestar preškolske ustanove Dragoljub Utitski iz Kikinde. Dakle, ovim redosledom idemo, Čuperci, izvolite. Na necoga na Majke namaga joga, sirbi džala balerom, majke namage jorom, na doki mage će. Hvala što pratite kanal.
Ovo je drugi put kako dolazim, ja, a oni su ovdje prvi put. Mi smo spremili jedan dramski tekst i imamo koreografiju, ritmičku koreografiju. Ja ću igrati pajacu, umem da se prevrćem sve ovako, ako treba mogu i 50 puta. Ko šta radi Mirko? Pa kao on želi da bude vučjak, a posle kao želi da bude magarac. Jeli? Kad je čuo da se jede štrudla s makom. Aha, da magarac jede štrudla s makom. I koliko ste vežbali? Da li je bilo teško? Pa, bilo je teško. Bilo je, jel da? Ja sam danas bila u ulozi Pavle. Njegova uloga je bila da prvo želi da bude lav, pa je onda hteo da bude magarac, čim je čuo da je štrudla sa makom umjesto sena zajela. Imamo još jednu grupu iz Bačke Topole, iz škole Čaki Lajoško. Želi da se predstavi? Da. Evo, izvoli. Ja sam Nevena Đukić, 9 godina i 3. sam razred. Dobro, a šta bi ti rekao za svoju školu? Velika je lepa? Pa jeste, i velika je i lepa, dobro. Ima puno drugara. Dobro. Ima jako dobre učitelje. Dobro, a što nam znači ova zvezdica? To je znak naše grupe. Da, pošto naša grupa se zove Dance Star, kao. To su svi, i zaboravili smo plakat koji su trebali da dižemo ovako. A jel da? Da. Dobro. A vi danas igrate koliko da sam ja razumela, jel? Da. I to je smislio koreografiju? Da. Pa, svi. Ne, uglavnom nas tri smo smislile koreografiju. Dobro. Idejni tvorci su njih tri, a ostali su... Odlično. A koliko je bilo udela učiteljica u svemu tome? Pa, učiteljica nije mnogo učestvovala, jedino što sam bila tehnička pomoć i podrška i male korekcije kad je to bilo potrebno, a ideje su njihove. I koliko im je bilo potrebno da se uvežbaju? Pa ne mnogo, verujte, dosta smo kasno saznali za poziv, pa smo se trudili, evo ovako, koliko si rekla da ste trebali da se... Tri probe su imale po sat vremena i onda je posle usledilo uvežbavanje. Radionica Kičice i Sličice, mislim da se zove. Ovo je možda već peta godina kako dolazimo na ovu radionicu i svake godine učestvujem na likovnim konkursima, ali nije baš uvek sve tako najbolje, ali ja volim to. Mislim, ja to volim i... I to i radiš. Da, to i radim. Pa ti se na neki način i rasla sa ovim festivalom, jel tako? Da, 5 godina, svake godine dolazimo ovamo, smejemo se, družimo, radujemo,
plačemo i tekom to. A zašto plačete? Pa ako neko nešto ne osvoji ili ako osvojimo, pa plačemo od sreće onako svi. Aha, divno. Je li ima divnih drugarstava, prijateljstva? Da, dolazimo stalno ovdje sa prijateljima, ponekad upoznamo nekog novog. Ja crtam ravnicu, na njoj su suncokreti, počela sam da crtam žito i, na primjer, kada sunce zalazi, onda se veoma lepe boje stvaraju po nebu i onda mi je to bila inspiracija da napravim zalazak sunca sa poljem kukuruza i suncokreta i žita. A da li ti je ravnica inače inspiracija? Ne baš uvek. Najviše mi je inspiracija ljudi koji me okružuju i moje ljubimci i prijatelji i normalno muzika. Želim da vam kažem da sam jako srećna i ponosna što smo mi kao predškolska ustanova Detinjstvo, naše deca i naše roditelji se dogovorili i došli na Markovdanske susrete. Ovo nam je prvi put da učestvujemo na ovim susretima. Presrećni smo što su naša deca dobila priliku da se ovdje kreativno pokažu, izražavaju, da pokažu svoje talente. I evo ovdje su dve vaspitačice iz predškolske ustanove Detinjstvo Žabalj, Milana Jovankin i ja sam Mirjana Perović, tako da evo, pogledajte kakva je atmosfera. Sviđa mi se prostor, veoma je opušteno, lepo, bez ikakve tenzije. Evo, prosto tamo je organizacija, uživamo, dobili su čak i posluženje i sve. Sviđa mi se i Panonija kao mesto, Bačka Topola opština, tako da, eto, prosto neko novo iskustvo, nikad do sada nismo bili ovdje na ovom mestu, ali zahvaljujući Olji Radić i Todetu Nikoletiću, prosto došli smo i imamo priliku da učestvujemo na jednoj ovakvoj međunarodnoj manifestaciji. Jeste raspoloženi za priču? Da. Jeste. Evo, ova devojčica je najglasnije. Tvoje ime? Andreja. Andreja, reci mi što radiš ti ovdje? Crtam. A šta, Mila? Pa, ptice. A gdje je tvoj pribor? Kod vaspitačice. A kod vaspitačice, dobro. A imamo ovdje jednog dečkića, evo on je nacrtao šta? Ptice i seme i cveće. I cveće? Voliš cveće? Da. A gdje su avioni i kamioni tu? Ili više volimo cveće, prirodu, jeli? Da. Dobro, Mila. Evo ovdje imamo dve devojčice, da nam se predstavite. Ja se zovem Martina, prezivam se Puškaš i volim da čitam ravnicu ptice, zato što nam je to tema. Tema, bravo. A voliš i te boje? Da, volim. Koje su to boje? Pa, akrilne. Akril, dobro. A ti, devojčice? Ja se zovem Nikolija i prezivam se Nedinić i crtam isto ravnicu i salaš. Bravo, divno. A da li si imala prilike da budeš ovekom u salašu? Da. A gdje je Mila? Tako. A zašto ti znači za salaš? A možda se ona i predomisli. Zato što je on u prirodi.
nova.